Nema veće ravnice u Srbiji od Mačve. Ona se proteže od Mišara do Drine i od najvišeg vrha Cera planine, Vidojevice do Save. To je prostor od 12 sahata hoda. Možeš u dugu danu hoditi po Mačvi, a nećeš videti jednog brežuljka. Sve je ravno kao tepsija. Ili uđe u selo. Tu vidi kućicu do kućice. Uz kuću staje. Iza staje bunar, iza bunara kuće. Ne da se svaki poznati. Ko hoće da zna njene draži, a ko proživi u njoj, ta je lako ne ostavlja. Ili, ako je baš mora ostaviti, nikad je ne zaboravlja. Siguran se da ste prepoznali uvodni pasus najljepše mačvanske knjige Janka Veselinovića, Hajduk Stanka. U ime kolektiva osnovne škole Janko Veselinović želim da vas pozdravim i da vam ukažem gostoprimstvo u ovom Domu kulture i da vam poželim da uživate u našem današnjem programu i svečanoj akademiji. A pre svega, pozvat ću našu direktorku, Snežanu Mijatović, da podelimo zahvalnice. Molim. Dragi gosti, dragi roditelji, draga deco, dragi naši penzioneri, hvala vam što ste došli danas da učestvujete u programu Dana škole koji slavimo 193. godinu. Tako da krenut ćemo redom da delimo zahvalnice i učenicima i nastavnicima koji su im podarili to znanje. Krenemo od učenja. Juče smo imali kroz RTS-a gde su naša tri učenika osvojila prvo mesto. Prvo je osvojila Andrijana Šokčanić, prvo mesto na krosu od svih škola, naša najbolja. Tako. Također. Nikoli Zvonareviću. Čestitam. Osnovna škola Jankovića. Thank you.
izuzetno narodne pesme i koji je doprineo nas borbu, našu borbu od jabuka podeli na dva druga, dobijemo po jedan rumeni obraz
jabuke za dva druga. Drug ne živi sam, izdvojen. Užina nije lijepa kada se jede krišom, bez društva. Da bi neko bio drug, potrebno je da nađe još jednog druga. Drug je samo drugu drug. Kad sam bio velik, kad sam ja bio veliki, baš sam pravio mnogo čuda. Peo sam se, na primjer, na razna brdovita brda i svuda. Istukao sam jednog divlje glava, bez truda. Bio sam na mjesecu dva, a možda i tri puta. Posle sam i na južni polupol. Tu sam dubinom kita primijetio. Nije ni trepnuo, a već sam ga ulovio. Ostalim kitovima sam samo zapretio. Kad sam ja bio veliki, tata je morao svaki dan da se umio. Pobedio sam jednog gusara, pobedio sam jednog diva, pobedio sam još jednog diva. I svaki div je plako i sve tako. Dete nije dete. Igra s kanostrine i dete. Dete je dete. Da ga volite i razumete. Nećete mi verovati i veliki pesnik Gete. Nekada je bio beba i veoma neposlušno dete. Škola. Škole su velike mirne ovce koje okače veliko zvonce. Pa zvone zvone, decu gone, žute male avione. Škole su velike dobre mame, stotinu dece neguju same. Na pamet znaju su svoju decu i bajke pričaju o mesecu. Ko su me spliču, njena me ljubav na put sprema. Kad porastem, kao mama biću, niko kao ona, lijepe ruke nema. Mamine oči me uvek prate, te oči dobre nadam na diju. Kad odu, jedva čekam da se vrate, one za mene uvek osmeh kriju. Kao bajce koja se voli smese, detinjstva meko za srebri. Kad mene boli i nju zaboli, i zato hvala majko tebi, za to. O toliko lijepih, najlepših riječi. Da si spriča 101 bajka, jedna je od njih za mene lepša, jedna je od njih samo riječ majka. Apoteka. Mali Sima nagovara Olgu svoju seku da otvore zajedno novu apoteku. Olga ima kolača i raznih bombona, bolesnik će biti Sima apotekar ona. Apoteku smestili na sandučić mali. Požurite kupci i Olga robu hvali. Nije dugo čekala, evo ide Sima, za tu robu kupaca uvek dosta ima. Prvo zuga boleo, pa bolovi razni i sve malo pomalo apoteku prazni. Al se Olga doseti kud Sima navija, pa mu reče, izvinite, bolesna sam i ja. Ne, nemoj mi prići. Ko si iz daleka da volim i želim tvoja prava? Jer sreća je lepa samo dok se čeka, dok od sebe samo napišta. Ne, nemoj mi prići. Ima više draži ova slatka strepnja, čekanje i strah. Sve je mnogo lepše onda dok se traži, o čemu se samo te poslovno znaš. Ne, nemoj mi prići. Našto to i čemu? Iz daleka samo sve ko zvezda cijala. Iz daleka samo divimo se svemu. Ne, neka mi ne priđu tvoja oka. Waiting for when only illusion comes out of its face.
No, don't come to me. There is more allure in waiting with sweet apprehension, fear. Just by seeking out everything is pure, it's nicer than just forbidding fear. No, don't come. Why that and what for? Only from afar all stars sparkingly, only from afar admire all. No, let not your eyes from close. Нет, не приближаться ко мне. Хочу я издалека любить тебя и жалять твои очи. Ведь прелес часто только моего ожидания. И о чем пока ты одно о себе лишь достижение остается одна. Нет, не приближался ко мне. Так больше очарования во сладкое чувство, ожидания и страха. Пока ты счастье ищешь и о чем по догадкам узнаешь. Нет, не приближался ко мне, зачем и к чему это. Только издалека все сияет звездный свет. И только издалека мы восхищаемся всему. Пусть ко мне не приближаются твои очи. Marinko, čovječ, ako to uradiš, tražim šta hoćeš. Zavade se dva čoveka
pa ja dođem tamo, pa dolijem ulje na vatru, pa povučem stranu jednome, ovaj drugi padne i tako zavadim celu crnu baru. I neće biti jačeg čoveka od Culje od... Lazo, rode, šta radiš? Ništa, Čamarin. Što si se tako smrkao, koja su ti svi po kući pobijeni? Nije ništa. Da nije neka curica? A, znam, Jelica Miloševa. Nego tu i tvoj Jaran Stanko obleć. Ali ne daj mu da te izvijese. Upustiti onakvu priliku, grehota. A i što baš on, dedo? I neće, dedo. Tako i treba. Ja, slave mi ne bih dao. Za takve stvari. Glave se meću. Pa šta da uradim? Znaš šta bi ja ovako sebi radio? Šta? Ja bih ga ubio. Ubio? Ubio. A sud? Ha, to je lako. Samo kad Stanka više ne. A tebi, sinu Ivana Miražić, bit će lako. Ova je pečen. Podstakao sam u ga. Biće vruća večer. Ili će Stanku ubiti Lazara ili ova njega. To znam sigurno. Biće mome sulji mi. Ko to puca? Lazar. I baš od tebe da te ubije. Vidiš. I to zbog mene. Zbog tebe? Zbog mene? Zar ti ne znaš? A on te već odavno mrzi. Sad mi je na jednom nešto puklo pred očima. Osjećam da mi duši nešto kula. Ko bi mogao takav greh učiniti? Ja znam ko je. Ko
Lazu, onaj koga je optužio. Lazu? Lazu, znaš? Znam. Nisam vidjela, ali znam da je tako moralo. Uzvori sve što znaš. Ja znam da je Lazar njega mrzio. Lazar što? Ne tere me da ti to kao. Ma govori, moram znati zbog meni. Sad valjda sve znaš. Ja nisam kriva. Obojica su lijepo sa mnom. Ali ja sam stajala u stanu. A ona je bio za mi. On je i pucao na stanu zbog meni. Čeri moja, pa nije ti Bog dao da budeš s onim kome te srce uče? Što ona? Pa kako što? Pa ajde te odmetni, krasboj. Kako je? Šta veliš? Da se nisi zamenila hajduku? O, nesretno dijete! Jesam. Šta kažeš? Pa nisi li nas to sramotila? Pa smiješ li me u oči pogledati? Pa jesi li još devojka? Smijem pogledati oči temeljim pa me hoćeš. Jer sam devojka, ali sam verena. Zaverila sam se Stanku hajduku da ću biti njegova. I bit ću na njoj. Prije ću skočiti u Drinu nego dopustiti da me drugi dotakne. Kuni me! Ubij me, drugačije biti ne